Kada neko nazove knjigu priča, ti i ja smo bili par, a to nije ljubavni vikend roman, onda se malo i igra sa čitaocem. Kako i zašto, kazaće gošće emisije Do detalja, Ljubica Arsić. Ljubice, dobroveče, dobrodošli. Hvala na pozivu, dobroveče. Koliko dugo razmišljate o naslovu neke svoje knjige? Kako dolazite do naslova? Pa to je teško pitanje, ali odjedno mi nešto u glavi onako bljesne i onda ja počnem to da izgovaram, na primjer, ti i ja smo bili par, kao šta mi bi? Ili ti i ja smo stvarno bili par. I onda osluškujem koliko varijacija može da se na nekom naslovu postigne. I učinilo mi se da bi ovde ovaj naslov bio negde primeren pričama koje sam pisala. Mada više volim da taj naslov dođe pre nego što smislim knjigu, zato što me on rukovodi i na neki način oblikuje pisanje priča. Ovde je došao kasnije, ali na neki način je pokrio zapravo sve one priče koje sam do tada napisala. A niste se bojali da može zvučati pomalo patetično ovaj naziv? Pa ja sam htela da zvuči patetično zato što prva ideja kad govorimo o parovima, govorimo o floskulama, to je moja bolja polovina, ljudi se međusobno dopunjuju, prožimaju, predstavljaju neku vrstu oslonca. Tako da već u tim stereotipima postoji nešto što i ovim naslovom sugeriše. Zapravo iza ovog naslova postoji moje razmišljanje o tome da se ljudi nekako na jedan čudan način u stvari prepoznaju i odluče da priđu nekom. Zato što čoveku nije svojstveno da se mnogo približava drugom čoveku. Vrlo oprezno to radi i ja sam baš onako razmišljala o tome šta je potrebno da se ljudi tako približe da bi se nekako iz te blizine razgledali. Čini mi se da ih povezuje nešto što je potpuno intuitivno, a to je najčešće neka možda uspomena dramatična iz detinjstva, koja je neka vrsta feromonskog zračenja, nije dovoljno artikulisana, ali negde ljude povezuje i onda se u stvari stvara neka vrsta međusobnog pakta, zajedništva, potpore, tako, razumevanja koje negde ublažava tu vrstu, da tako kažemo, traume. Sama ideja u stvari da se ljudi zbližavaju podrazumeva da negde žele da otkriju u onom drugom nešto što možda sami ne mogu da artikulišu. Osim toga, rimsko pravo govori o tome kako jedan čovek nije dovoljan da bude svedok, on može da izmišlja i da laže. Dvoje ljudi već mogu da se dogovore dok troje ljudi podrazumeva adekvatno, je li tako, svedočenje. Dakle, ovo dvoje koje se nalaze u paru mogu da se dogovore, mogu negde da čuvaju sopstvenu tajnu, mogu negde da se možda bolje razumeju nego kada tu postoji neko treći. Sve priče u ovoj knjizi ispripovedane su u trećem licu, izuzev one koja je posvećena Borislavu Pekiću. I ima taštinu u naslovu. Zašto je baš ta u prvom licu? Pa ta priča je zamišljena kao neka vrsta skaza. Znači, nju priča pisac Borislav Pekić. Dakle, priča je lik i bilo mi je potrebno da on negde progovori u toj priči zato što se sastaje sa Borgesom, njih dvojica potpuno različiti kao pisci, vode neku svoju, mali neki svoj megda, neku svoju bitku, objašnjavajući u stvari svoje i poetike i neka svoja zamagljenja koje imaju kao pisci. Dakle, pisac prema piscu. To je meni bilo zanimljivo da ih nekako povežem i da od njih napravim neku vrstu para. I nisu to jedini pisci u ovoj vašoj knjizi. Tu su i Crnjanski, Kafka,
tu je slikar Sava Šumanović. Da li su to umetnici koji su nekako bili zgodni da od njih napravite književne likove ili ste želeli omaž da im date ovim pričama? Ili jedno i drugo? Pa jedno i drugo, naravno, ali mi je intriga kod Crnjanskog bila ta da njegova izabranica Vida Ružić pre nego što treba da se privenča za Crnjanskog, znači ima jednu malu muku, a to je čmičak na oku. I sad ona i treba da izađe na venčanje, jel tako, vrlo negde hendikepirana, na koji način će sve to da reši. A zapravo mi je to bilo onako intrigantno zato što će čekati u životu mnogo strašnije stvari od tog čmička na oku i u stvari je to neka vrsta potpurija, nekog malog onako uvoda u jedan vrlo dramatičan život koji je ovaj par vodio. Jedan život koji je prepun i naravno divnih stvari, kakav jeste život sa talentovanim i genijalnim čovekom, ali istovremeno život prepun džombi i nekog, kako ja kažem, lošeg puta koji mora da se ide uporno. I ono što je meni bilo zanimljivo dok sam čitala ove priče, to je da ne postoji radnja u onom uskom dramaturškom smislu reči. Više je reč o stanjima i o nekoj vrsti samospoznaje kroz do koje dolaze likovi vaših priča. Šta je u stvari bila ideja vaša? Ja nemam na umu konstrukciju kao posledicu neke ideje. Ja Dobro. Polazim od nekih detalja koji potpuno deluju možda za nekog bez veze. Ja od tih detalja, prepuštam se tim detaljima i od tih detalja negde stvaram priču. Tako da tek kada se ta priča formira, ja mogu da razmišljam o nečemu što je takozvana ideja. Zapravo ono što sam pokazala u tom odnosu između pisca i lika, to se dešava i u pisanju priča. Znači, na početku sam superiorni pisac koji je nešto kao krenuo, smislio, ali onda priča me ščepa, ti likovi me nekako dograbe i postanu mnogo jači nego što su bili na početku. Ja im se potpuno povinujem i ne znam šta hoće od mene. Na kraju kad se završi priča, zaista negde pitam, Bože, šta su ovi hteli od mene? Na koji način sam ih dovela do kraja i zbog čega baš ovakva priča? Tako da je književnost u stvari jedno, pa da kažemo, magijsko stvaranje, intuitivno stvaranje, koje ne zna ni kako će da na kraju da se to sve završi, ni zašto je nešto počelo. Deluje potpuno kao ono kad mađioničar izlači zeca iz šešira. Dan je opet sunčan. Ona i ćerka silaze do plaže odmah ispod taverne. Nečija imena su urezana na listu kaktusa, zrikavci šište sakrivani u suvom žbunju. Jednom pa drugom nogom nagazi na klimavu kamenu ploču koja nešto muklo saopštava. Da još nije umakla onom letu sa drvenim rodama i magarcima, kožnim torbicama na tezgama, bezbrižnosti koja je večnost uhvaćena među uredno spakovanim stvarima za plažu, muževljevom maskom i nožićem kojim je iz ljubičastih ljuštura vadio ježeve, slanog mirisa njegove muške kože i majice kojom se štitio od sunca. Sočne tulumbe i krempite se bibaju u rashlađenoj poslastičarnici kad neko zalupi vrata. Galebovi kriče oko palmi, ribar na molu krpi mrežu, žene u crnini sede na kantunu i pogledom ispraćaju kupače. A ti, čega se ti sećaš? Tata me, posle plivanja, nosi na krkače, klizav je i ja se čvrsto držim da ne padnem. Na njihovim letovanjima njen muž izlazi iz vode noseći na ramenima svoju malu kćer. Oboje nalik pitomom morskom čudovištu čija se gornja, manja glava zadovoljno smeši dok se drži za uši one veće. More je uvek isto, ono nekadašnje i ovo sada. Tamno modri skut svetice kakva je postala od kad je on umro i ona ostala sama sa devojčicom. Kakvi su vaši čitalački utisci o knjizi naše gošće Ti i ja smo bili par?
Ja bih voljela pre svega da izvojim jednu možda ključnu reč ove knjige priča Ljubice Arsić, a na to nas donekle možda i upućuje ovaj vrlo instruktivni naslov Ti i ja smo bili par, a to je reč susret u kojoj imamo između ostalog i učitanu onu reč svet. E sada, kakvi su sve susreti u ovoj knjizi priče? Čini mi se da je to posebno važno istaći. Na početku to su dakle fizički, erotski, susret i reč erotsko za stvaralaštvo Ljubice Arsić u celini čini mi se da je posebno važno. Zatim tu su verbalni i jezički susreti. Dakle, ovi njeni likovi se jezički susreću i tu je u stvari ono mesto gde se na neki način njen svet najpotpunije može sagledati. E sada, ko se susreće? Dakle, susreću se potpuno različiti ljudi iz potpuno različitih sfera i susreću se ti isti ljudi sami sa sobom. Dakle, dvojnička figura u stvaralaštvu Ljubice Arsić u ovoj knjizi priča posebno možemo nekoliko primjera ovde izdvojiti, među kojima je sigurno najemblematičniji onaj primjer i ona priča Pekićeva, gde taj Pekićev dvojnik u stvari jeste onaj koji je i pišče Walter Ego, a koji je i pisac sam. E sada, gde se događaju svi ti susreti? To je vrlo zanimljivo. Dakle, oni se ne događaju u jednom, kada govorimo o ovim dvojničkim susretima, u jednom intimnom branjenom prostoru sebe, već su oni ospoljašnjeni. Dakle, svet se pojavljuje kao neka vrsta, kako bih rekla, protivnika intimnosti. Dakle, mi ne možemo da budemo intimni ukoliko smo u svetu. A Ljubica je upravo svoje junake, htedući da prikaže zapravo njihovu međusobnu bliskost, otvorila prema svetu. I to je vrlo važno. Ali kakvi su Ljubičini junaci? Između ostalog i to treba ovde istaći. To jesu nekad marginalne figure u društvu, to jesu nekad, možemo i reći, obični ljudi, ali ljudi koji žive intenzivne, dinamične i dramatične živote na jednoj strani. A na drugoj strani imamo najveće među nama. Dakle, spomenula sam Pekića, imamo Kafku, imamo Savu Šumanovića, imamo Vidu Crnjanski ovde. Sada, zašto su ti likovi važni i zašto su drugačiji? Zato što oni u sebi posjeduju jedno veliko, jako simboličko breme iz tog referencijalnog domena, već neke utvrđene u kulturi simbolike, mi zapravo njih tumačimo. I u tom smislu, književnost Ljubice Arsić je ona u pravom smislu reči Eliotovski zaslužena tradicija. Ali to, iako jeste naravno eruditna književnost, dakle, Eliot kaže, tradicija se nema po sebi, ona se zaslužuje. I zbog toga je ona ovde stvaralački predstavljena. I mislim da je to posebno važno da se kaže kada se govori o ovoj knjizi. I pre nego što nam Jovana kao kritičar kaže o tome šta misli o vašem stilu, kakav je stil ove knjige, da li ste vi saglasni sa onim što piše po medijima da je reč o baroknom stilu? Kako vi to razumete? Zalepiti etiketu nije baš tako jednostavno zato što ona može da bude dvosekli mač. Znači, šta znači barokno? To može da bude na neki način i malo pretrpano i možda i zastarelo. Ja negde razvijam, ja volim jezik. Ja hoću da ispitam do koje mere je jezik u moći da mi objasne određenu situaciju, da mi naslika određeni lik. Tako da raspolažem jezikom u svakom pogledu i želim da ga pružim nekako kroz priču. Protivnik sam te ekonomičnosti koja čini mi se da je nekako moderna sada, da se isključuju metafora, se isključuju pridevi, da pričom caruje neki ogoljeni telegrafski stil. Ja volim nekako da se taj jezik razbaruši, da on kreće, da negde i sam sebe objašnjava. Jer zapravo tema književnosti je jezik sam i kroz jezik se negde razvije to osnovno biće koje podrazumeva priča. Jovana, šta vi kažete? Pa, stilu. O stilu, a i u vezi sa ovim baroknim o čemu sada govorite, mislim da
jezik Ljubice Arsić posjeduje tu jednu baroknu raspričanost, ali u kom smislu? Dakle, slika sveta koja se stvara ovom prozom zaista tako jeste puna, jeste složena sa mnoštvom nekakvih detalja koji su uvek ovde u funkciji priče i posjeduje jednu koja je nasuprot ovoj ekonomičnosti, ekstenzivnosti izraza. I mislim da je to upravo ono što jeste barokno, jedan paradoks neprestani, čak i u nekim stvarima koje bi nam se činile na prvi pogled da se mogu mnogo ekonomičnije ispričati. Jedna uopšte asimetrija u vođenju priče i to je ono što zapravo može biti jedan danak, još i možda čak možemo reći i postmodernističke literature u tom poigravanju tradicijom, u tom poigravanju nekakvim već utvrđenim u tradiciji motivima, simbolima i tako dalje, ali stvar je upravo u jeziku. Dakle, mi sada ovde govorimo o knjizi kratkih priča i trebalo bi da kažemo da svaki pisac kratkih priča uvek izabere jedan događaj, jednu markantnu osobinu nekakvog lika. Ljubica Arsić sve to radi, ali na jedan jezički mnogo intenzivniji i složeniji način nego što bi se očekivalo kada se uopšte govori o logici bilo koje kratke priče. U tom smislu, da kada govorimo o stilu i uopšte kompoziciji ove knjige, ja bih rekla da je kompozicija ovih priča vrlo zanimljivo sprovedena. Dakle, mi ovdje imamo jedan ritam pripovedanja neprestano. Dakle, mi možemo ovu knjigu čitati, a baš u vezi sa ovim motivom susreta, odnosno temom susreta koje sam izdvojila na početku, čak i kao neku vrstu donekle romana, gde se ovi likovi na jednom vrlo intuitivnom planu u izvesnom smislu i dozivaju. I rekla bih da je to jedno od najmarkantnijih i uopšte najinteresantnijih i najboljih obeležja ove knjige. I omiljena priča? Tabani Andreja Rubljova. Dobro. To je priča koja je druga, čini mi se, u zbirci i odmah mi je privukla pažnju. Ima tu tog motiva susreta sa sobom. Ima ove Eliotovske zaslužene tradicije, ali ima i također jednog što ja posebno volim u literaturi, fatalističkog odnosa stvaraoca prema literaturi i prema onome što on stvara. Ovdje je reč o slikaru, ali on stvara svoje umetničko delo koje mu je odsudno, koje mu je životno važno i u kojem je na koncu on. A čini mi se da svaki pravi stvaralac da bi napravio pravo književno delo mora da ima jedan, kako bih rekla, jedno bar zrno sebe, jel? Kabina automobila na trenutak se preobražava u suterenski stan. Žena zavaljena na zadnjem sedištu. U društvu je muškaraca obavijenih senkom, dok šofer, na zahtev, izvikuje imena nevidljivih prizora, podstičući sve jaču želju koja ne sme da bude ostvarena. U jesenjem kompletu zakopčanom do grla, zameni za letnju bluzu i tanku jaknicu, iznajmljena lažna putnica u toku vožnje povremeno dodirne svoj profilom istaknuti nos, orošene plave maljice na obrazima iznad usne, pogladi se niz vrat sve do slabašne beline dekoltea. Šrafiran, na crtice i veštački zamućen svet oduvek je sličan i za posetioca bioskopa, kao i za onog koji se noću vozi kišom okupanim osvetljenim gradom. Ljubice, psihološki profili likova i u ovoj i u drugim vašim knjigama, razume se, su različiti. I sada kada pišete, da li se služite ljudima iz realnog života ili te tipove psihološke tražite u literaturi ili kako to ide? Pa, život je uvek inspiracija. Znači, ono što se tu predamnom dešava, to ne može da se izmisli. Vodim beleške, gledam ljude, slušam razgovore na neki način, prepisujem, da kažem, stvarnost i onda je apliciram tamo gde mi je zgodno. Mislim da samo izmišljanje stvara neku vrstu krvi iz mastionice, da to ne deluje uverljivo u knjigama i da mora da bude doživljeno negde u stvarnom životu, tako da su mi zaista ljudi negde pozornica i ono što život izmisli, to ne može ni jedan pisac. Samo je važno da ja napravim nekog svog tamo Frankenštajna, da uzmem od ovoga ovo, od onoga ovo i da negde sklopim lik koji želim, koji mi negde se uklapa u priču koju želim da ispričam.
Mada, kao što sam rekla, lik se otme, pa on sam sebe posle stvara i gradi. Ugrađuje veštačke grudi, pravi nos kakav mu treba i negde formira sebe kakav treba da bude zapravo. I ono što je takođe važno za vaše pisanje, to je ironija, neki lagani ironijski otklon od svega što bi se moglo podvesti pod priče o susretima. Zašto vam je to važno da se distancirate malo od knjige koju pišete? Evo, mi svi znamo i često citiramo kako je Dostojevski rekao da će lepota spasiti svet, je li tako? A to nije rekao Dostojevski, to je rekao jedan lik, knez u njegovom Idiotu. Dakle, pisac kroz svoje junake govori nešto što tim junacima treba. Dakle, ono što je, kako da kažem, negde raznovrsnost jezika, to postoji u mojim pričama. I ne izgovaram često ja ono što izgovaraju moji likovi. Oni izgovaraju nešto što je njima potrebno. Jel? Kako Tolstoj ono pati, jel? Što se ubila Ana Karenjina. On negde ima to dvojstvo u sebi i na neki način, kako da kažem, proverava tog svog unutrašnjeg ženskog dvojnika. Da li je vama kao čitaocu važno da se identifikujete ne bukvalno sa likom, ali sa nekom temom, situacijom kada čitate? Ne. Nije mi važno da se identifikujem, zato što onda u tom poistovećenju se prilepim za nešto što ne mogu da gledam na pravi način. Više volim i kad čitam i kad razmišljam o temi da se udaljim malo i da nekako sa distance gledam ono što mi je potrebno. Zato što onda hladne glave mogu da razmišljam na koji način ću da sprovedem određenu narativnu taktiku, kako ću da se ponašam sa likom, na koji način ću da ga negde, kako da kažem, privolim da uradi to i to. A kad postoji identifikacija i u čitanju i u stvaranju, negde je čovek, mislim, paralisan. Pisac se suviše onda, kako da kažem, umesti u tekst i nije u stanju u stvari da negde bude ipak komandant parade. Bez obzira što znamo da ovaj pisanje odvlači, je li tako, na ovaj ili onaj način, ali ipak negde dirigent je u stvari pisac. I da li kada pišete, mislite na nas koji ćemo čitati? Da li nas na neki način zavodi? Ne, ne razmišljam o čitaocu. Naravno, stalo mi je da to negde neko pročita i da sa nekim uspostavim tu vrstu zagrljaja. Ali ja pišem onako kako mi, da kažemo, sudba nameće u tom trenutku. Ja imam jednu emociju koju ja moram da negde ispričam. Ja imam nešto što moram da iskažem, pa sad negde ću naići na neko ko će to razumeti. Znači, oni prozori koji svetle u noći, jedan od tih prozora je možda moj čitalac koji čeka moju priču, moju knjigu. Mislim da pisati za nekog namenjenog čitaoca da se izneverava u stvari spontanost u pisanju i da je to onda nešto što se, kako da kažem, nešto što se priprema, što se predviđa i što ne deluje autentično, što ne može da izazove uzbuđenje zato što kalkulišete u tom izboru. Šta je moderno, na koji način nešto jeste popularna tema, šta je ono što prolazi, šta je ono što bi kao čitaoci voleli da pročitaju. Na taj način se u stvari čitalac potcenjuje. Mislim da mi mnogo potcenjujemo čitaoce smatrajući šta kao čitalac želi da pročita. Mnoge stvari koje čitalac želi da pročita ne nalazi možda u većini knjiga koje mu se nude. Kroz čitavu svoju karijeru odani ste priči i kada se pogleda broj romana, eseja, drugih stvari koje ste pisali, nekako priča ipak dominira. Zašto je to vaš izbor? Zašto je priča ta koja je najveći izazov za vas kao pisca? Pa ja mislim da nekako najbolje umem da pišem priče. A osim toga smatram da ono što znam o književnosti i o književnom zanatu, da najviše dolazi do izražaja pisanjem priče. Priča ima svoju zakonitost da sa malo kažeš mnogo, da napraviš jednu vrstu zgusnutog sirupa koji može da se pročita, na primjer, pola sata pred spavanje i koji negde u stvari predočava ono što može da
stranicama i stranicama postoji u jednom romanu. Priča je kao nekako sviranje na jednoj noti. Ona podrazumeva da se napravi nekakav presek događaja i lika koji je tu najpotrebniji, koji je tu najvažniji i da se kroz to predoči ceo život. I možda zato nije priča ni popularna. Zato što nekako deluje kao sev života, kao nekako brzo se sve završilo. Zar je to život? Zar je toliko kratko? Roman daje neku vrstu iluzije da se mnogo toga dešava i da se stvari razvijaju, da traju, dok je priča u stvari ono najbitnije o junaku, o događaju kao neka vrsta preseka. Osim toga, priča posjeduje u stvari jednu draž da se određene stvari svode i da je ono što je karakteristika književnosti da se mnoge stvari podrazumevaju, da je tu vrlo važan jedan inteligentan, darovit čitalac koji ume da između redova čita i da negde dopunjuje i da zamišlja, da dograđuje na kraju tu priču. Napravili ste mnoštvo pripovedačkih antologija i da li spremate neku novu? Pa, spremam novu u svojim mislima. Vidjet ćemo kako će to dalje da se razvija, ali imam ideju da pozovem pisce da mi napišu jednu priču o svojoj prvoj ljubavi. I mislim da će to biti interesantno u ovom vremenu koje odriče romantiku i odriče mogućnost da se govori o emocijama, da će to biti veoma interesantno i nadam se da će mi kolege se odazvati na taj poziv. Hvala vam na razgovor. Hvala na pitanjima. Da ne znam sve to što si sada rekla na početku pisanja, ne bi ništa nikad napisala. Jer to je strašno, znaš, ono kad čuješ šta se sve tu nalazi, što neko drugi pročita. Pa kako ono pisujem sanjenu štiklicu. Da, to je fantastičan detalj, kako se toga sedi. Pa dobro, to je... Perišić uvek ima neki drugi ugao. Ali nosiš štikle inače? Ne. A što se predstavljaš lažno? I to je još jedna od iluzija. Televizija je laž. Pa naravno, kao i književnost. Tako je. Nije književnost laž, izvini. Uvek kažeš ono što te muči. I ako hoćeš da od toga pobegneš.